krivični postupak zna da se otegne. Za to vreme imovina prijevremeno oduzeta i dalje stoji. Ako se ne okonča osuđujućom presudom, onda dolazi stvar, je li tako, na naplatu, a onda taj problem dodatni, rekao vam, koji postoji, je li tako, tako je, to ide sve, je li tako, prema državi Srbiji. Država Srbije je ta koja će praktično da se onda prvo izjasni, da se vidi u kom stanju je nešto preuzela, u kom stanju je tako nešto vratila i ako to nije odgovarajuće, da li je to sve prosto period neke amortizacije koji se podrazumeva ili je to period i razlog neke, da kažem, nebrige ili je to opet razlog od toga što ste vi taj auto dali meni da ga malo koristim kao istina državni činovnik, ali koji ni po kom osnovu to nisam mogao da radim, tako. I to su, da kažem, eto neke dodatne bočne, da ih tako kažem, ili kapilarne stvari koje se pokazuju kao da kažem, nešto što primjena ovakvog jednog zakona može da izazove.